priča sve ono što on želi i da se igra. Da kaže, da, dogovarali smo se. Da, rekla mi je da me voli. Da, rekla mi je sve suprotno od onoga što ste zaista pričali. Mogao je da zlopotrebi razgovor, jer niko nije čuo. Da. Ali nije. I tu mu svaka čast. Nije. Nismo je fair. Mogao je isti nastup da ima i da ovo, ovaj jutrošnji razgovor, gde sam ja jedva, dok nije došao u radio, počeli su da mi se razvijaju filmovi u glavi, da može to, kao što ti kažeš, ti si ovo, on kaže, ja nisam, pa onda roka milion stvari, uvreda itd. Tako je isto mogao ovo da iskoristi. Mogao. I da narod napolju stvarno misli ovo što je Osvan rekao, a i još gore. Kapiraš, još koliko hoćeš, mašti na volju. Dali ste povod. A to tebi, kada? Total. Ali sreća da je došao, da kaže. Stvarno kako jeste. Znaš? A to reći ću ja kad dođe vreme. Šta ćeš ti reći kad dođe vreme? Šta hoćeš da se ovde... Pa što trebamo u radiju to da pričam sada? A ko je rekao da pričaš na radiju? Pa ti pričam, ti kažeš, ako treba ja ću reći. Zašto? Kad dođe vreme. Zašto? Za mog dedu, pa pokojnog Arsentija. Pa gde trebam da pričam to? Molim? Pa šta, ti je svesna šta sam ja tebi rekla, žena? Što ti mene pitaš? Ja kažem. Ti kažeš, ako treba, ja ću reći šta smo pričali. Jesi to izgovorila? Jesam. I, znači, da sam, i da sam u nervnom slomu što sam dozvolila sebi da odem bez bubice. Znači, ostavljaš prostora da ćeš to reći. Ako to stvarno misliš da kažeš, onda možeš da zamisliš šta može to da izazove. Ne bi to rekla. Nebitno. Ja to neću reći, jer ne želim probleme, onda nikakve. Onda se ne kaže, ako treba, ja ću reći. Koja je tema bila? A ne, ne moram tema, da kažem sve šta je bilo. Pa tema, jer ne želim probleme. Pa tema je bila ono što je on čovek rekao. Jer meni ovo nije reality. Što sam i objašnjavala malo pre matoroj. Ja tebi o tome pričam. Ćao. Sam. Ćao. Jel uključeno? Ma jobre. Smrzli smo se ko pički. Nije ovo. Isključili su pre sat, dva, smrzli smo se. Katastrofa. Miljan mi je došao sada i svašta mi je isto rekao. A nije mi bitan Miljan, bre, meni bitno, ženo, ti gubiš se, totalno, opet se gubiš, ja ne znam šta ćeš... Ja se gubim. Ja gubiš se. U čemu sam se ja sad izgubila? Gubiš se, Ana, nemoj da se ljutiš, ja ti govorim istinu. Ja sam ti prijatelj, ja moram da ti kažem. Nemoj da se ljutiš. U čemu se ja sada gubim, moram ti reći. Pa nemoj da se ljutiš, tebi ne sme da se kaže da ti ne stoji crna traka lepo. Pa sačekaj, možeš da mi kažeš što hoćeš, u čemu sam se ja sada izgubila? Zato što se, pa evo, navela sam ti primjer, slušaš li me? Ja ti pričam, a ti onda mi prelaziš na Miljana. Na Miljana ćemo posle doći. Dobro, reci šta mi pričaš. Pa pričam ti, kada kaže Osman, pričali ste bez bubica. Dobro. Narod misli, Bonnie i Clyde, dogovaranje, sve ono što ti je rekao. Nema to veze sa bubicom, čovek nije kako povezivao. Nema. On je o bubici pričao posebno i rekao da se tehnologija napolju napredovala, da veliki šef pravi robota, da nismo ni svesni. Si normalna, pitaj. Vrlo sam normalna, ja sam vrlo sve pratila. Šta je tebi, ja sam slušala, rekao čovek, da narod na osnovu toga ne. Što ste pričali bez bubica i misli da se dogovarate vas dvoje. Nemoj da uđem u radio da ga pitam sad. Ja to tako nisam razumao. Da nema veze bubica i šta narod misli o proneveru, nema veze, nije povezao te dve priče, čovek uopšte. Razdvojio je te priče. Koje dve priče? Bonnie i Clyde, ne znam, ovo i moj ovaj razgovor s dobro, bubicom. Nije, bio, nije bitan Bonnie i Clyde. Pa bitno je da ti... Bitna je bubica, bez bubica. Ali nema veze sa ovim što ti pričaš sada. Pitaj njega. Zvezdane. Samo da objasni Zorici nešto, molim se. Prvo, rekla sam svaka ti čast za ono što si došao u radio, jer do tada, s obzirom da sam prijatelj ovoj ženi,
meni radi želudac, šta će da kaže? Prvo, bez bubica ne sme da se priča, okej, okay, kaže Nivoje. Drugo, da li je došao si, rekao si, što si rekao, rekao si istinu. Zašto? Za što ste pričali bez bubica? Naravno, ako treba... Samo se... Svaka ti čast, čekaj ovako. Da li sam ja dobro shvatila i kaže Mari Đurčić da ne može da se ljuti ako joj kažem da ne stoji crna traka do lepo, da joj stvarno ne stoji. Ja sam rekla šta? Ja sam shvatila kad pričate bez bubica da narod, a to je Osman rekao tu, ima pravo da misli, da se dogovarate. Može. Da je... Može, naravno. Ma, on je to rekao, bubice, ne na osnovu bubice, Zvezdane. Na osnovu bubice, ne. Ne, u pravu da, sam, ali, ne mogu da je tvojo robotu, ne znam. Čekaj, samo, samo. Ma, pusti sad, vidi. Lako da razjasnimo. Čekaj. To što je on, to što oni misle, ja ti objašnjam da je pre dve nedelje su Sanja i Marko misli da smo mi u dogovoru. Znači, govoriti od koje, kako neko ko živi s nama može da pomisli na tako nešto pored svih stvari. Zamisli onda onaj čovjek koji mu gleda to površno ili čisto ofrlje. Ofrlje koji ne može da vidi ništa ispod svega ova koja živi. Ako nema, čak i ako nema, da ti misliš stvarno na streamovima da možeš sve da se ulovi. To je smejurija. Ti možeš ono ko što si mene nastavila da pratiš svaki korak i da možeš da vidiš da ja opet mogu ispod muljavine nešto uraditi. A ja sad kažem, oni su odavno imali to mišljenje, jer im je neverovatno... Za druga. Za drugari i narod. Da, ali on je sad rekao... Ali, ovo samo može da im je bilo dodatno. Tako da pomisli, ništa drugo. Nije odavde krenulo sa to. Tako je. Nije, ali ja kažem samo radiju. Ja te pitam sada, molim te me saslušaj, nemoj da me prekidaš. Kada je Osman pričao da smo ti i ja jutros pričali bez bubice da je to kažnjivo, da. Čovek je rekao lepo da nismo ni svesni da veliki šef i koliko tehnologija napreduje, novi roboti, šta i kako. Sačekaj. Onda je, ne na osnovu bubice, komentarisao da narod o nama priča Bonnie Clyde, pronevjerene pare, ne znam šta. Da to nema veze sa bubicom. Ma, nema veze s bubicom, to ima veze sa izlaganjima i pa sa svim. Pa to ti priča. Pa nema veze pare, pronevjerene i kocka, ali pričanje bez bubica. Da čovjek nije došao da kaže šta ste pričali. Može da se shvati. Može da se shvati, da ovdje sve može da se shvati. I da radite nešto. Zato sam i došao. Osim istine koju vodite ovdje i borbu vašu. Dobro, Zorice, samo da ti kažem, podsjeti se jutros. Čega? Ma pusti mene, ja pričam za narod. Ma, i za ljude koji se smatraju. Ja da pričam o narodu ili o sebi ovde, ma, i on o njemu, i ti o sebi. Ma ja ne pričam o narodu, nego ti kažem... Ja sam, šta je tebi samo, Ana, šta ti nije okej? Okay? Pričanje bez bubica. Šta ti nije okej okay u glavi, samo mi to reci, jer ja ću sad da napravim sranje ovako i ovako, pa ću da odem te trebam vidjeti. Ne, ima potrebe zbog mene. Ti, apsolutno sve reci šta si pričala bez bubice. Ana, znam šta ti je, ali ja sam ti rekao, to ne možeš tako da gledaš, ne možeš na mene da se ljutiš. Mora da se ljutiš i na sebe, Ana. Moraš da se ljutiš i na sebe. Jer kad si došla ovdje sa takim stavom i sa tim svim, morala si da očekuješ da će da se drugačije dešava. A ovo što oni misle, misli i za mene ne znam šta. To je naravno. Ti si mi rekla 100 kurčeva nekih kako me sprdaju i zezaju. Ja to nisam. A opet se pričaju. Ti... Ne bi, ovo što me ne zanima ta sprdnja. Šta je tebi da ti objasnim? Ništa. Šta je, reci da ti objasnim? Živa da ne bi bilo tako. Ja sam došao da ti kažem, ukoliko šta god ti misliš da je bilo ovo sa bez bubice, slobodno reci sve. Slobodno reci sve. Ne moraš u onaj detalj, ali ćeš objasniti šta je. Kao što sam ja prišao Miljanu i rekao sam mu da apsolutno nema veze s tobom, kako se zove, da ću ja da skidam bubice i da pričam nešto životno o njoj o tebi. Nego su oni čuli. Mali deo, kad sam ti ja pričao priče tiše, zato su i čuli i oni su, verovatno su možda i tamo gurili onaj da se čuje, čuli su nešto itd. Kad dođu gore, reći ću kako se zove šta treba da kažeš. Ali to što je rekao za to da će doći tehnologija, jer tehnologija policije je sad demantora, da stoji auto i onda izbaci jedan mali mikrofončić, možda me poslušaš?
Mali ovakav iz kola, mikrofončić, gde će da čuje sve što ja i ti pričamo ovde. To će da kaže. Ali pošto ovo nije, kako se zove, nije ovo FBI, Guantanamo Bay, ili ne znam gde je, šta pa će da nas jure. Nego je to kad si rekao, iskompleksirati, ti se nešto rekli i oni imaju prava da hvataju šta god hoće. A ja, zbog tebe ti kažem, jer sam ja pozvao tebe, ja ti kažem, slobodno, reci šta god je bilo. I meni uopšte nije glupo. A ovo što ti pričaju... Ne, a ovo što pričaju napolje... Nije ona zbog toga iznervirala. Ona se zna zašto. Bonnie Clyde pronevera. Ne. To da. To je njoj. Kocka i sve ostalo. Kocka, Bonnie Clyde i pronevera. To ti oni... Moja pronevera. Pa nema pronevere. Kaka pronevera? Ali narod ima pravo da... Dobro, Zorica, imam pravo da se iznervira. Ali imaš pravo da misliš drugačije, jebote, kad nije tako. Imaš kako kaže. Jebote, kako ne razumem te, Ana, jebote. Bonnie Clyde, brate, kakva to priča, jebote, Zvezdane. Ona nije došla, ba, znaš kako mene se zove... Sad, iskreno, za Bonnie Clyde, to mi je iskreno neverovatno da se ti tako... Za Bonnie Clyde mi je apsolutno neverovatno da ćeš, da se ti nerviraš, za pronevjeru da. Jer Bonnie Clyde, nećemo da se slažemo, 80% smo bili takvi. Nismo išli pucani, ali to je prijateljstvo i drugarstvo na nekom većem nivou. Kakav ima veze s pronevjerom? Nis, nema posto. To ne postoji, ja kažem, koji bi prvi, eto sad, u nekim stvarima... A Bonnie i Clyde su pljačkali zajedno, pa, ti zato... razumeš? To je spomenuto ovde jednom kroz ovu diskusiju. I on sad priča 80% je ta, čuša šta je čovjek priča. Kad je rekao 80%? Ja sam rekao 80% da smo kao bili kao Bonnie i Clyde... Što je ovde izgovoreno. Što se tiče naše veze i našeg pričanja jedno sa drugim i nema da jedeš sad govor, mislim, to nema veze sa životom. Čekaj, nema veze, neko dođe, Marija Kulić dođe i kaže da, bila si u pljački s njim. I ja kažem da, naravno nije. Pričam samo, druga stvar, čovek mi je rekao, čuvam tvoju majku, što sam trebala majku da ti izvecim na ulicu, da bi moja deca pravila u meni se ne sviđa, meni se ne sviđa šta ja pričam. Na što to liči, to je njegovo mišljenje da moja, a neće Slavica na klubu da ide. Zorici komentarisala, sad ću da ti kažem, ja neću u smislu da me je pogodilo me što je to rekla, da sam zlo i mislim da to nisu njene reči. I onda sam navela primjer koliko su deca bila tu za situaciju kad je bilo loše šta je Luka doživeo s Janom, neke stvari, on meni priča, ja sam oživa, što sam, šta sam trebala bolestu ženu da stavim na ulicu, da bi Ina i Luka imali žuti. Pa ne mogu da se smirim, jer je to ružno. Znaš zašto ti jer to nije samoživo, to je ljudski. Meni se ne sviđa stvari koje su neče, ja tamo neću više nikom doći. A ja neću... Za nas dve da smo govorki i kozetarke. Nebitno, ne, vidi, ja tamo više neću ući zbog nekih ljudi, zbog mojih stvari. Ali neću doći da mu kažem to tako jer je on voditelj. Ja sam mu rekla, to je to. Razočarao si me, ja nisam. Okay. Meni mesto nije u klozetu, ni ove žene. Ja. Ali vidi, znaš šta je nju iznerviralo? Ja kažem, kad je ona došla, nije ona došla po savet. Nego ja sam se tek zaspala. Ma ti si ušao u WC, ja sam te pitala, žena. To su nebitne stvari. I onda, da, jer i ti si iznenađena bila pozivom za razgovor. Jesam, i ti si mi rekao, nemoj sad da ideš po savet. Ja sam otišla, znaš li, pitala sam Zorica. Alo, ljudi... Jer je to jedina osoba s kojom pričam, u kojoj verujem ovde. Sad čekaj, da ne budemo nedorečeni, imamo vremena. Znači, ti si rekla, meni jutro... Sad bi otišla i pitala bih joj, to sam govnarka. Sad, rekla si mi ovako, pitala sam te da li je kažnjivo, to si mi rekla, Ana, kad si se vratila. I pitala si mi da li je kažnjivo, ja kažem... I da li da idem? Pitala te jasno i glasno. Nisi me pitala sad da li je kažnjivo, nego si me pitala da li da idem. Kad sam ja tebi rekla da li da ideš ili ideš u bunilu, probudila si me, naravno da bi otišla ko sam ja, konsultovala smo se. Nisam ti rekla, nemoj idi. Zoku, već evo si mi rekla sam ti da skinem bubicu i rekla si da je sklonim. Ja rekla da skineš bubicu, ti luda žena. Dobro. Rekao mi je da skine bubicu i da dođe bez bubica, tako si rekla, ne menjaj, Jana. Ne, dobro, okej. Okay. Ne menjaj, molim okay. Te, svaka reč je bitna. Ja nemam potrebe da lažem, nisam ja šta kriva da se čupam. Ali je, posle si mi rekla, znaš šta mi je rekla? Ja sam mislila da te pitam da li je to kažnjivo. Rekla si mi kad smo seli da pričam. Ja sam, vidi, to... Što je nebitno. Šta god, ja ću kako se zove da to pričam, ali ti samo jednu stvar kažem.
apsolutno sam došao ovde da tebi kažem. Da bilo šta, pošto sam ja tražio razgovor, slobodno reci šta god, a ja ću, kako se zove, zamoliti da pričam sa njima što se tiče toga i objasnit ću jako treba zašto je to tako bilo. I to ne može da objasni ni Kurta ni Murta jer ne znaju šta je. Jer su oni ovde samo gledaoci koji očigledno neko može da sebi za pravo više ili je voditelj, neko manje i to je to. Ja nemam tu ništa šta da pričam. I meni se nije svidalo neke stvari i ja ću da se sklonim od toga slobodno. Jer da nisi ušao da kažeš, to sam htela da joj kaže, stvorio bi se prostor za milion ljudi koji gledaju da kažu i posumnjaju upravo ovo što je Osman rekao. Razumeš, da je ostalo nedorečeno. A da li ćeš ti ili ona da kaže šta ste pričali, to je vaša stvar, Zvezda. Ničija druga. Ljudi ovdje gledaju kako se zove gornji donji. U realitiju smo ljudi. Gorani ovo. Pa nisu oni bitni. Ne, ja pričam generalno. Ovi ljudi pričaju ti ne voliš ovo, ovaj voli ovo. Ti gledaš ovo, ja hoću ovo, ti hoćeš, ona gleda ovo. Bole me kurac, to je njihovo pravo da gledaju. Ne gledaju da kažu šta hoće. Ma mene to ne zanima. Ja isto, ja ti to kažem. A ti kažeš što se ovoga tiče, apsolutno ti, da sam došao da ti to kažem. Šta god bilo što se tiče Bubice, slobodno reci šta god smo pričali. Znači, slobodno. A što se tiče ovoga, to je cela priča. To je cela